pričamo, pristižu prvi, ne znam što su takve, ko su manje izborne jedinice, vidjet ćemo iz većih izbornih jedinica. Dakle, sad, ovako se slivaju podaci i ovdje stav srpske naprede. Gospodine Vasiću. Ajde. Kad? 21. Ok. Hvala lepo. Ne treba budete nervozni, zašto? Šta sam ja uradio lošo? Vidimo se. Možete mi dati izjavu? Daćemo ti nešto. Ajde.